život je ljepši uz nas dva, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. A treba strpljenja s njom, treba treba. Dobro, ići ćete vani. To je najgore. Lijepo da ne. Je, ona je bila udomljena. Ajde, pa miriši. Ajde, ponjuši. Ponjuši. Kako? Sad vidiš da ti neću ništa. Ajde, ponjuši. Ne, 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 ti si se zdravila. Poslije će to. Ona je bila udomljena pa vraćena. Da je bilo, ićeš vas čovjek, ne skakać, ali. Ne, ona je operirala odvojnje, stara ona. A jaka je dobra. Ajde, ponjuši me. Čaj i dole, ne skakat. Ne se moja kakva, lajka je loša noga operirana, pa... Lakica, da ne imaš, ne imate ruku, ne poznate. Dvije ne pozna, druge ne pozna. Ja čekam. Dobro, Lakica, dobro. Od potresa jedini ostoji nije. Tako se boje nebati ti ljudi. Jel? Terica? Teri, neće te niko, neće. Mislim, kad nešto kaj su ti ljudi pesi prošli. Kako si ti otišao? Teri, kako si otišao? Ićeš naći. Ovo je zagrije u kućicu. Dođi. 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 Se dva tjedna družili pa će. Ma šta je bilo? A ko je moj pes? Ko je moj pes? Ko je moj pes? Ićeš, ićeš. Ko bi njemu rekao da ima kadon ove 10 godina? A opet se obožava. Obožava. Dobri su, dobri su. Gdje je kadon? Gdje šišu? Šta je beba? On je u principu beba još. Još beba. Daj Kiko, ićeš van Kiko, ićeš. Ićeš. Nema, prazni mi džep, znam da si naučio, dobit ćeš polako. Kiko, ne. Sram te bilo, sram te bilo. Sram te bilo. Dobit ćeš, pozit se, ali ne smiješ tako. Ne možeš, zloče se, dole. Ali kad recimo da je vani, ovdje ne znam zaka tako, prvi put ga vidim tako da je zareagirao. Kiko, sram te bilo, Kiko. Sram te bilo. Joj, još u bebiće. Op, op, joj, brat. Ajde, dođi. Amo, da. Čekaj, niste još na redu, polako. Ajde, punjuška. Polako, čekaj. Ajde. Ajde. Ajde, punjuška.
Huškaj. Ajde, ajde. Ajde, maljeni, maljeni. Jesam lijep. Jesam lijepa. Ima neki koji, nažalost, nikad ne bi se ovaj teški za udomiti. Kad se navikne na jednog, veli, nema nas, kad se navikne... Sram te bilo, sram te bilo. Dobit ćeš zip, ićeš van. Šta je Madox? Šta je Madox? Starac, šta je bilo? Čekaj, ko si ti, tebi nema ime, kak ja znam ko si ti? A? Ken, tebe isto ne znam. Nazad kolegicu. Da vidim, ja ide van ili ne ide. Najgore kad mi ne jave. Zašto? Mada ja kad sam došla na sred, kad sam bila heroj, ono, dobro je, ej! Sram vas bilo! Sram vas bilo! I ovaj, ono, veli, ja mislim, ja donijela ulicu, dala hranu. Najnormalnije mu što kaže, otvorila vrata, zašto van njega pozovem, on tako. Tako je. Ko si ti? Hm? Ko si ti? Ne vidite, li ideš van ili ne ideš? Ovaj, dragi naši, to bi bilo to za ovaj video. Gledajte nas u sljedećem videu. Evo, vidjet ćete u videu ćete još i vidjeti ove kako smo prošli pa posnimali malo peseke. Na jednom ćete vidjeti i male štence. I evo, to je ukratko to. Gospođa Zorice, hvala vam na vašem intervjuu. Hvala vama na posjeti. I eto, pozivam još jednom sve vaše koji vas gledaju. Možda ćemo čak biti i češći gosti, s obzirom da mi je sad i ovo mi je jako drago da sam saznala da je nekadašnja moja susjeda, dobro, ne baš toliko bliska susjeda, pa dobra, ona malo dalja susjeda. Da, sad tu se preselilo, evo, drago mi je. Eto, ako smijem, sam se sjetila još nešto reći ljudi koji prate. Znači, 21. i 22. vam je u King Crossu Wow Weekend. Znači, kogo želi, bit će sve udruge, bit će štandovi, pa nek nas dođu posjetiti, upoznati udrugu i to. Kojega? 21. i 22. peti. Subota i nedjelja je to. Wow Weekend u King Crossu. Da, može. Piše, evo. Onda idemo. Budemo. Cijeli dan smo tamo, dođite pa nas posjetite. E, da, još da vam nešto predam. Evo naših podsjetnica za naš YouTube i naš službeni Instagram. Uh-huh. Malo su mi se izdužila, papir je pa lako, evo ga, tako, to je to.
Evo. To ćemo gore, jedno ću se ja uzeti tako da znam. Može, može. Da budem u toku. Da. Evo, i to bi bilo to, dragi naši. Evo, mi se, ja se za sada javljam. I mi ćemo, evo, ovak, gospođi mikrofon.